Ilonka, Ilonkin muž, devetoro dece, puno razmirica i puno nesloge. Znači, ja sam jedna žena izmučena i ni vama ne bi prijelo da vam stalno neko govori kurva. Deca su koja mi to govore. Postoji sumnja, otac i majka su se rastajali, majka je otišla živjet na salaž. I sad ja sam umeđu vremena ostala trudna i pričalo se da to nije njegova ćerka. Sin mi je počeo da Antonija nije tatina, Daniela tu i tamo liči na tatu i Malecka iz tog brata i udari, ni ti nisi tatina. Ko zna ko je tebe pravi? Jednom prilikom sam i ja rekla da Antonija mi nije sestra, da je ona Lacikina ćerka jer liči na Lacikinu ćerku, onu što Lacika ima. Ne znam što oni vidu razliku između nje, niti sam pravila između njih razliku. Srela sam mog kuma u gradu. Ja kažem, kume, šta ti radiš ovde? I on je meni rekao, Dragice, tvoja mama mi istrala jer sam je uhvatio. Posle tog je stvarno i došlo i ovo drugo dete. Ja sam već upala i u depresiju zbog tih stvari. Večito, dobro jutro, dobar dan, laku noć, svaka reč je kurva. Ali ona mene od uvek mrzi. Koliko god da pomogne, mi sve mrzi me. Mnoge stvari sam joj oduzimala možda, a možda sam i napravila grešku. Ja sa njoj to izvinjavam jer i sad kad padnem u to depresiju, uvek je pored mene. Naprimjer, ja ako nisam spremila celu kuću dok je ona stigla kući, ja sam o 6 godina kuvala i prala, onda je ona mog oca pujkala da mene otac tuče. Mene je čak moj otac stavio i na ekser da visim. I sa kokoškama me tuka. Zašto sam ja mami uvek bila kivna. I nema više nikog drugog. I tu i zato i želim da napravim taj DNK, da im svima dokažem da ja nikad nisam bila ta koju oni misle. Ja njih svi podjednako volim. Moja majka više voli onu decu za koju ja mislim da nisu od njenog supruga, da te više voli nego ovi što smo stvarno od oca. Idemo da vidimo ko se sa kim slaže, a ko se ne slaže. Gde si, kuče? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Natalija. Kako ste? Ćemo dođe? Da. Hvala. Ilonka, vi ste skoro došli s operacije? Da, pre 3 dana. Iz Novog Sada. Iz Novog Sada? Da. Kako se osjećate sad? Pa nisam najbolje. A šta ste operisali? Operisala sam tumor na desnom jajniku koji je malevan, ali se imam i na levom jajniku, ali to nisu dirali. Nisu hteli odjednom? Nisu, da nisu hteli odjednom, nego pošto imam i srce mi u pitanju. Imala sam 3 imprakta već i pluća su mi slaba, tako da sam imala veoma kritičnu operaciju u 4,5 sata. 4,5 sata je trajala operacija? I bilo je pitanje da li ću izdržati ili ne. Kako se sada osjećate? Pa, ne osjećam se najbolje, ali šta da radim, imam tu ovu decu, moram da se borim. Vi ste majka hrabrosti, imate 9 dece? Da. Nažalost, što sam izrodila 9. Što tako kažete, Ivanka? Pa zato što mi nije da ne ceni. Jel ste vi možda malo potrešeni zbog operacije i zbog svega? Nisam, nego to žive istina. Ne cene vas deca? Jel imate bar neku pomoć od njih sad u ovim trenucima? Kad vam budem rekla da sam bila 15 dana u bolnici i da mi neko vrata nije otvorio. Ali u Novom Sadu ni čašu vode mi nisu donali. Niti su nazvali da pitaju se, Dragice, kako sam. A što imate loš odnos sa decom? Pa nemam loš odnos, oni su jednostavno takvog karaktera, ja ne znam. Oni su i teraju svoju, oni misle da su oni svi najmoćniji i sve oni mogu. A sve sam im pružila, verujte mi. Ali vi imate zaista teško zdravstveno stanje, pa, i srce i pluća, da, i nikome ne cini, i nikome ne vjeruje da sam ja bolesna. A iznali ste 9 trudnoća i 9 života doneli na ovaj svijet. Da, i niko me ne ceni. Da sam bolesna, uvijek mi govori, nisi ti bolesna. I tako. Ali nije ni bitno, to ne ide u ovu priču. A hoćete vi probati malo da smanjite svoj stres i
Čisto zbog sebe i svog zdravlja. Uzimam, ali gospodje, ja sam svaki dan pod stresom. Verujte mi, ja nemam ni jedan dan, takav dan, da mi je miran. Da mi je miran dan. Znači, ni jedan dan ne postoji takav dan. Ili me jedan nazove na telefon, ono. Ili me drugi, mama, ono. Ili me treći, znači. Nemam ni jedan dan takav. Ni jedan. Znači, ja im glavu na sto, ni po sto. Možda će oni posle cele ove priče verujte mi da se okrenuti neće, prema vama neće. Kao majici. A hoćete da počnete nekako iz početka da mi pričate šta se to dogodilo? Ja moram da vam prosto obrišem suze zato što... Nemojte. Hoćete da pričate od početka šta se to dogodilo između vas i vaše dece? Pa taj neki razdor postoji. Gospodin, ne znam, oni su mene večito smatrali kad dođu u taj pubertet, ali svaka majka brine za svoje dete. Nemojte, deca moja, neće tako vadati. Dragica, kao najstarija čerka, ona mi je bila u ispomoći. Ona smatra da sam ja od malena odbacila. Nije tačno da sam... Koliko Dragica ima godina? Dragica ima 32 godine. Nije tačno da sam ja odbacila. Ali verujte da ja nisam imala vremena da vodim brigu za troje dece kući i da idem u Mađarsku, da dovodim robu, da snabdevam hranom, da večito budem na putu i večito da radim, ona je ostajala u kući. I nisam ja nju nikad odbacila, ali verujte mi. A ona tako kao najstarije dete misli, pošto ima da, poslednje još mnogo. Da, ona dete ima tako osjećaj da sam ja nju odbacila. Ali slušajte, ona se 8 puta trovala. Kako se trovala 8? Pa... popila tablete i takve stvari. Ja tu više nisam mogla psihički. A kad je to, kad se to događalo? Pa u 13. godine svoje. Znači od tog puberteta, kako da, vi kaže? Sad se ona malo okrenila prema meni kako je njezin muž umro. Sad se malo privreža meni. Da. Tako sad, mlad. Da, sad se malo privreža meni. A ona misle da je mrzim, nije tačno. Jer kako meni jedna prskuca... Jedan prosto boli mene, tako boli se. A znate da sva deca misle da roditelji prave razliku između deca? Da. Ja imam sestru, samo sestru rođenu, pa uvek sam nekad kad sam bila mala mislila da možda mama nju više voli nego mene. Da, ali verujte... To je valjda između dece tako, a vi ih imate devetor. Da, ne mogu ja svakom mi pružati isto. Sad, na primjer, mi imam i 12 unučadi. Ne mogu ja svako im svima kupiti isto. Mene interesuje šta se dešava sa vašim mužem. Gde je on u celoj priči? On je neutralan u svačemu. Kako je neutralan? Kako uspeva da bude neutralan u celoj vašoj bolesti? U razmiricama sa decom? U svačemu je on neutralan. Jel vam pomaže ikako? Pomaže finansijski koliko može. Jel vam on kakva podrška u svemu? Pa jedino mi je sad on neka podrška sad u ovoj bolesti. Čovek nikad ne može da bude miran ni u bolesti, ni u zdravlju. A u bolesti mu najviše treba mir da bi ozdravio. Džabe, on sad meni govori, lezi, nemoj ništa raditi. Kad on ujutru ode, evo vidite, sad dođe, nema mira, odmah mora da ide, da nabavlja ogreva. Jer ovo što ja dobijem malo, i on malo što zaradi, to nije dovoljno za ovakvu porodicu. Vama će svako da kaže svaka čast i da ste veliku stvar u životu uradili kada ste rodili devetoro dece. Ali onda odakle sumnje? Ko sumnja? Pa najviše sestra, ovaj sin. Dobro. I ova Sabrina, kod koga ćete sada ići na Kelebiju. Tu su i od komšija su potekle sumnje da ova mala kuća nije Ivanova. A što? Pa to i ja vas pitan što. Što ste vi sad na stubu srama zato što je komšija rekao? Zato što dete je povređeno, gospođo, nisam da. Toliko ja. Da. Mislim i te reči kurva i ja se osjećam blamno, kao da sam ja da. Prostitutka, a ta mala, ona je svega 14 godina. I kad bi mama stalno neko rekao, ti nisi tatina, ti ne pripadaš nama, da. I to je dete tu toliko uraslo u srce, da je dete već rekao, ona je sama već krenila da pravi DNK, Da bi utvrdila i dokazala svima da i ona pripada ovoj porodici. A kakvi su odnosi između braća i sestara međusobno? Pa znate vaše šta dec? Pa poneki put su dobri, poneki put nisu. Šta da vam kažem drugo? Mm-hmm. Vaš odnos sa najstarijom čerkom nije bio dobar. K-
kakav je sa ostalom decom? Rekli ste da su samo dve devojčice vam pomagale. Sin nije dobro, ali tako? Nije taj odnos dobar? Ne. Pa dobro, ne da nije dobar. On je jednostavno se odvojio, ko da nije ni naš. Da. Ko da ni ne pripada. Ni ne dolazi ni? Ne. Niti je on zapitao bilo šta, niti ništa. A zna da mu je majko bolest? Da. Ne, dok je otac sin i rekao da je ovo čisto glupo što se ovo radi, ali ja kažem i ti da budeš miran i ja da budem mirna s te strane, da ti dokažem da iako dođe do moje smrti, da su sve deca tvoje. Ali kažite mi zašto te komšije to pričaju, jer su one čule, videle nešto, šta je to? Zato što nisu oni ni čuli, nisu oni ništa, mi smo išli pod drva, vukli smo drva i ja sam išla na salaš, gospodje, da kopam, ja sam išla sa četvoro dece da kopam na salaš. Dobro, ja vidim da se vi niste libili nikakvog posla, samo da prehranite porodicu. Da, išla kopati na salaš i onda kao ispale priče, kao ti si spavala sa njime, a ja sam... Ko sam ostala trudna, ja sam sa malom Ivanom bila u bolnici, mala Ivana je onda stradala. Šta? Upala u vrelu vodu. Upala u vrelu vodu? Da. Koliko imala godina? Ma, 2,5 godine. A kako se to dogodilo? Uveče. Ja se spustila lonac dole, jer trebalo je da se kupa u maslinovom ulju, male suvu kožu, a ona je bila nestašna i sela u tu vrelu vodu. I onda vas ja pitan kako sam ja mogla pored deteta 3,5 mjeseca sedeti u bolnici, pored njezinog bolničnog... A da imate šalera. Mislim, to... Koliko vas vređaju, povređuju te priče? Jako puno. Puno? Puno. Doživljavate sve to zdravstveno i još imate taj neki napad na vas kao na ličnost? Da. I sad ja zato i želim, neka se napravi taj DNK, da svi budu sigurni da su oni od njihovog oca. A kakav je njegov odnos sa svom decom, uključujući i sina koji... Pa njega više vola nego mene. Više vola oca? Da. Naprimjer, bio je slučaj da smo bili sad na rođendanu, znači pozvali su nas kao na rođendan, celu porodicu i decu, svi su bili na okupu i sedili se, ispala je čista priča, onako... A, ti nisi tatina, sigurno nije tatina, to ima mi svedoka. Ova, ti sigurno nisi tatina, ni tako, tu ja sam Rina, ni Dragica smo tatini. Mislim, na jednom rođendanu da bi trebalo da se veseli, da se pravi žur, da budemo složni. Šta sam imala? Ustala sam sa stola, izašla sam napolje i počela sam plakati. I sve kažem ponovo, čim se utvrdi da su oni od tog oca, ja ću ih predati na sud. Verujte mi, ne treba mi... Šta ćete da predate? Predat ću ih na sud sve. A što? Zato što ja neću više i onda ću se odreći. Nemojte. Hoću, ja... Rodili ste 9 dece da ih se sad odreći. Neka sam se rodila, ali ćem onda dokazati. Dosta sam vam bila majka koja vas je vukla po u pelenama, ali od danas ne imate više mamu. Sigurno to budete ubeđeni. A možda će i vas da prođe? Mene neće proći. Vi sad čekate rezultati, sve i uzbuđeni ste. Ne. I ja se nadam da će da budu ti rezultati. Nisam ja uzbuđena jer ja se ne bojim. Evo ja sam i danas trebala da odem na previjanje, ja nisam otišla. Što? Jednostavno sam rekla... Hoćete da obećate da ćete ići sad kad završimo razgovor? Ne znam, mi da ću. Pa vi bar trebate ovoj deci s kojom imate dobre odnose, a trebate, verujte mi, i ovim drugima. Opametit će se i oni. Pa ne znam da će se opametiti ili je možda još veća mržnja nastati s ovim. To ćemo vidjeti. Pa dobro, ajmo dan po dan. Je li tako bolje u životu? Pa, kako bude. Ja se zahvaljujem ovoj emisiji što je izašao meni u susret i što će mi možda promijeniti život. Ja bih jako volila da možemo da vam pomognemo, to ćemo tek videti. Meni je drago da smo popričale, iako sam vam bar razgovorom pomogla, to je već veliko. Da. Natalija će u ovoj priči imati pune ruke posla. Uzima bris maloletnim devojčicama koje su u kući. Dan. Ja sam Natalija. Ivica. Jeste vi Ilonkin muž? Da. Pa ćemo da pričamo, Ivica.
Pa i ne moramo. Što ne moramo? Ja došla da pričamo. Ja sam sad pričala sa Ilonkom. Da, sve je rekla, tako da. Jel mislite da je sve rekla? Ja mislim da je sve rekla. A ćemo unutra negde? Malo je hladnikamo napolje. Pa ili pozovite me u kuću, što ima veze. Šta radite, Ivice? U čistoći radite? A ovako mislim šta radite? Ovako, bavim se zidarstvom. Aha, a ovako mislim u toku dana, mislim sad trenutno šta radite, kako ste? Pa sad ja malo tim popi kafu. A pijete kaficu? A gde je meni kafa? Nema zelena. Aj sedite vi. A vama su ćerke skuvale. Dobro, a vi ćete tu na vaše mesto, ja ću ovaj, ide maca oko tebe, ja ću ovdje. Ja mislim da je ovdje okej. Okay. E, kod Ilonke je toplije, da vam kažem. Pa to tamo grejalica radi. Aha. Od dece, tamo dece spole. Kakva vam je kafa? Je vam dobra kafa? Jeste. Jeste. Dobro, vi biste za malo pa bili roditelji 9 Jugovića, a sad ste 8 Jugovićki i 1 Jugović. Vi ne sumnjate uopšte u svoju ženu da vam je bila verna, odnosno neverna? Nisam nikad ne pomislio. Kakav vam je brak bio? Pa dosta dobar. Dosta dobar? Da. To je lepo da se čuje. Dosta je dobar, zato što malo nervira. Ko koga nervira? Ona mene. Ona vas nervira? Da, da. Što? Pa uvijek. Bogu je uvijek, kritikuje uvijek, viče. A koja žena to pa nervati? Da. Vi muškarci znate da kažete da sve ste vi iste. Da. Mi moramo nešto uvijek da zvockamo malo i da kritikujemo. A što viče ili? Otkud znam. Ne znate što viče. I kad je bolesno i kad nije bolesno, ona je uvijek jednaka. Jednaka? Znači takav joj je karakter, takva joj je priroda. Dok je bilo mlađe, onda nije bilo tako sad ovih zadnjih 10 godina, 15. Ali dosta ona je bolesna. A ja ste bolesno, to što je. Ona je meni rekla da ona i sa srcem ima problema, i sa plućima, da, ali i ginekološki, to je baš... I onda tu dolazi do prepucavanja teca. Ali čuvate malo, da, s obzirom na njena zdravstvena stanja? Pa čuvam koliko možem, a koliko ne možem, ne možem. Ja moram otići raditi, da, ne odem raditi, dobit će otkaz i gotovo. Da. I onda šta sam uradio? Opet mora, ide privatni, traži, muči se, onaj ti plati, onaj ti ne plati. Danas muka ta za posao, nevjerovatno. Da, i ovi privatnici ti jedni ti plati, drugi ti ne plati, onda. A Ivane, kako se slažete sa decom? Ja sam sasvim dobro. Dobro, ja sam čula da se oni bolje slažu sa vama. Da. To je sama Ilonka rekao. Mislim, sa neke strane, više me poštuju nego nju. A što je to tako? Ne znam. Gosan Ivane, šta se izdešavalo na salašu? To me zanima. Pa, salaš. Ne znam. Kako ne znate? Salaš. Kojim salašom? Ne znam, ja sam tako čula, nešto se tamo desilo, na nekom salašu. Odatle i neke sumnje. A to deca što propucava je to. E pa to. To mene ne zanima. Ali mene zanima. Ne, to ne zanima. Pa ja sam dozvoljao kod kolege na salašu odlaze. E šta je tamo bilo? Gde je taj salaš, šta je tamo bilo? Pa taj salaš je srušen. Da. Tog salaša više nema. Dokazi su uništeni. Nema dokaza. Nema nikakvi. A što deca imaju taj sad problem, da li ste im vi otac ili niste? A verovatno sumnjaju nešto, otkud znam. Da oni sumnjaju. Pa to je nešto, kako Milonka rekla, zbog nekih priča koje su deca čula od komšija nekih, da one nisu vaše ćerke. I sad to dete sa 14 godina treba sa tim da se izbori. Da li je to istina ili nije istina? Pa tako su čuli. A sad... Jel vi objasnite detetu da vi ne sumnjate i da... Pa znadu. Znadu ja ne sumnjam ništa. Tako da. Šta će vama da donesu DNK rezultati? Šta donesu? Donesu, šta donesu? Ne, mi ćemo ih doneti, ali šta će vama da donesu? Moji su svakako kad sam već odranio. Dobro, ali ja svakako mislim da bi vam draže bilo da jesu nego da se ispostavi. Pa ja... Šta će biti ako neko dete nije vaše od devetoro dece? Pa i onda će ostati moje. I dalje? Koliko volite Ilonku, Ivana? Pa koliko sam je volio kad sam je upoznao, kad je bila mladost. Toliko je volite i danas? Pa i dan danas. Znači vaša ljubav je i dalje velika prema njoj? Ja sam je dozvoljao i dan danas se dozvolim da odem
ili kod drugarice, ili kod druga da ostaneš tamo i spavati sve. Nema to pa dobro, nikako. Ne ide se baš u, ti, u vašim godinama nešto, to nisam čula. Ali, idem kod druga da spavam, idem kod drugarice da spavam. Pidžama party. Isto i mlađa kad je bila. A i kad je mlađa bila. Ha. Nataliji ništa nije jasno. Ivan, koji bi trebalo najviše da sumnja, bezgranično podržava Ilonku. Majka je bolesna i potrešena, a otac je prilično rezervisan, a mene zanima istina. Šta se zapravo dogodilo i zbog čega se ćerke ne slažu sa majkom? Devojke, aj prvo da mi se predstavite. Ja sam Dragica. Danijela. Ivana. Dragica, Danijela, Ivana, šta je istina, ko u koga sumnja, šta se ovdje događa? Pa sumlja se, znači... Neki pa ko odima... sumnja? Tata pa... ne sumnja, mama plače, deca sumnjaju, kaže, što sumnjate? Da, znači ne sumnjamo mi bukvalno, dobro. Nas tri, nego? Primer, dobro. Nego ti koji sad trenutno nisu ovde, oni najviše su sumnjali. I oni tu sumnju prebacuju na vas? Znači, zbog nje sve ovo došlo. A oni neće da učestvuju? Neće. Učestvuje. Sestra je do pre 5 minuta htela da učestvuje i ona neće više da ni da se snima sad. Da. Mislim, što nije popravila je prošli put sa oni za... Ja nisam bila prisutna kad su oni za... Ko je za... Sestra i brat su za... Onu mlađu sestru, aha. Bebe. Aha. Da ona isto nije tatina još, kako su oni pričali, ja nisam bila prisutna, baš nisam bila ovde. Pa ajde neka od vas dve onda. Ti si u drugom stanju. Da. Koji si mjesec? Sedmi. Bravo. Ajde ti mi kaži. Pa odnosim baš nisu neki ekstra sa ni roditeljima, sa ni mamom ni tatom, baš sa sestrama baš ne držimo kontakt, kako bi trebalo sestre da drže sa sestrama. A vas tri ne bih rekla, nego druge, o tako? I ja sam u tome. Svi aha, smo tako. Svi smo, svako mislim živi svoj život i onda, samo onda zovemo jedno drugog kad su nam potrebni. E, u to aha. Se izbacujem. A što se izbacuješ? Zato što ih ni onda ne zovem. Zato lažeš kad si sa mnom svaki dan. Pa dobro, s tobom. Čekaj, ti u stvari nemaš kontakt uopšte sa sestrama. Sa njom? Jako slab. A što? Samo, jako. A što nema to? Zato što je puno malo više ko mama. Iskreno rečeno. E, šta je to sa mamom? Zašto vi imate problem sa mamom? Mislim, to je tek goruće pitanje. Zašto vi kao ćerke imate problem sa mamom? Ja od detinjstva, od svog rođenja i... Ona je to i rekla. Naročito je tebe pomenula. I baš sam je malo pre rekla da mene jako srce boli i da ja ne znam šta je to majčinska ljubav i te stvari. A zašto? Pa to niko ne zna. Ne I ti znam. Tako kažeš? Da, mislim i ona. A ti? Šta, je, znači? Šta je to? Kako je vaše odrastanje bilo sa majkom? Grozno. Moje je loše bilo. Tako što smo uvek mi stariji čuvali mlađe sestre. I uvek smo je bili samo sluge po kući i ništa drugo. A šta, ali ona žena radila, ona me je tako rekla. I kad nije radila. Kad nije radila, šta je onda ja sam radila? Tri puta polagala razredni ispit zbog toga što me nije pustala u školu jer sam morala nju da čuvam jer je ona bila mlađa od mene. A koliko si mlađa od nje? Koliko se godina? Ivana, 5-6 godina. Pa da. Dobro, kod vas u kući s obzirom na devetoro deca nekako i logično da starije čuva ono mlađe. Jer ne može žena da postigne... I svako dete kako dođe starije pobegne od kući. Ja sam sa 14 godina bila u Kolevci da bi završila školu. Da bi izgurala da završim 7. i 8. razred. Kako Kolevci? Šta je Kolevka? Ja sam pobegla u socijalno i smestili su me u Kolevku za razvoj za decu da bi završila 7. i 8. razred. To je kao dom? Da, jer nisam mogla kući da učim, ni me pustala redovno u školu, ja sam svojevoljno pobegla. Ne znam. A ja sam tako završila školu da prvo sam bila kod nje 2 godine i onda posle sam kod nje bila. Da. Ja sam moju rođenu majku izbacila iz moje kuće zbog nje. Da, za moj rođendan. A zašto? Zato što je Ivana bila kod mene i njoj je bio rođendan i ja sam Ivani napravila rođendan jer Ivana nisam normalno dopustila da ode na ulicu. Svako dete dođe kod mene, jel? Onda, ti si najstarija. Da, onda mi još i muž bio živ i onda je mama došla i počela Ivanu da napade i Ivana imala dečka. A dečko je bio sasvim okej. Okay. Znači, poštovo je, 16. Da, poštovo je, znači što mi se najviše sviđalo. I onda je mama Ivanu uhvatila i... Šta? Ne bi javno da kažem i onda sam ja uzela i rekla moje rođenoj majki da ovog momenta izađe iz moje kuće. I onda je majka rekla mom ocu, ideš i ti sa mnom.
A tata ko moj tata. Idem. I najteže mi je palo što i on otišao. On ju mnogo voli. Kaže da je voli isto kao i prvog dana. To znači... jeste istina. Njemu mama sada ako kaže da s nama neće pričati, on mora tako da uradi, on se nama više neće ni javiti ako mama to zahteva. Ali vi imate super odnos sa tatom. Sa tatom, vaša mama tako kaže. Za tatu bi život dala, a dok za nju ne bi. Ali nemojte tako, ona je bolesna. Džabe je bolesna kad nam nije pružila ono što jedna majka pruža. Znam, ali vi njoj sad trebate. Gledajte, ja koliko god mogu. Ja sam uvek uz nju. Da li joj treba nešto, da li joj treba para, da li joj treba bilo šta, Danijela joj uvek da. A da li ona to Danijeli vrati? Ponekad ne. Da, a ponekad neće ni da je pita ni kako je. Tri dana sam bila bolesna, ni me pitala ni kako sam. A čudno mi je, to je strašno sad, ovo je potpuno drugačiji, u stvari sad imamo preokret potpuni. Nije ona puno sebe ni hvalila u priči, da me ne shvatite pogrešno. Znam. Nije ona sebe veličala, sada je ne znam kakva majka bila, ali nisam stekla ovaj baš utisak. Znači, skapirala sam da vam odnosi nisu dobri. Nisu. I da joj, kako da kažem, ne pomažete koliko bi trebalo s obzirom da je operisana sad već koji put. Ja sam 13 puta imala operacije. I zadnju operaciju kad sam imala, došla sam kući iz bolnice i morala sam, uvoz su mi operisali. Uh-huh. Ne znam, to je bilo da krenem pre škole i nisam išla odmah u septembru, nego u oktobru u školu. Njoj sam ribala kući tepihe. Ona je upala u vrelu vodu. Ja sam upala u vrelu vodu. To si ti bilo, to je ona pričala da je... Da, i tata je prodao kuću da je se uradi plastična operacija, a mama nije uradila. I sad kad je trebalo da se da, svi da damo po 150 evra da se ona operiše, da uradi tu operaciju, pošto je puca kože, mama nije htjela da da. Ja sam rekla ja ću dati, ali ja ću da vidim da će da odrade operaciju. Ona u tome neće da učestvuje kao majka koja je rodila i koja bi mogla da je pomogla. I jednostavno nemate dovoljne emocije jedni za druge, a toliko vas je. Majka za mene uopšte nema emocija kad sam se ja rodila. Duga priča. Ja mislim da se ona negde kaje sad, ljudi, majke mi. Ali vi mene morate pa da shvatite. Pa za 25 godina je džabe to. Jer to što je ona nama pružila. Ja neće da mi kaže istinu zašto me mrzi od detinjstva. Ja to tražim. A ne može majka da mrzi. Mrzi me. Jer tela je da me ubije. U Dunjici. Nemoj tako. Jeste. Je moja baka, moja, to mi prabaka bila. Dobro. Znači, 2 minuta pred smrt mi je rekla da me mama tela ubiti u Dunjici. Što i moj pokojni deda je bio svedok u bolnici. Koliko si bila stara? Koliko sam bila stara? 9 mjeseci. Pa si ti pitala nekad nju? Jesam. I? Mu rekla je istina. A što je li rekla što? Ne, neće da mi kaže. Bila sam u šok sobi 12 dana, sam se zbog nje... Bila si joj tehnološki višak u tom momentu. Otrovala sam se zbog nje. Nemoj tako, kao tehnološki višak, to je prvo dete. Džabe. I šta ja da drugo kažem? U šok sobi ona dođe i kaže doktoru, ispred doktora, što nisi umrla. Doktor i dan danas me pamti. Taj doktor? Da, jeste u penziji, ali kad se sretnemo, neće me nikad zaboraviti. Mislim, gde možete da zaboravite? Ali vi ste nekako opet svi evo pa ovde, oko nje. Ja imam tako srce. Ja sam danas došla ovde samo radi nje, inače ne bi došla. Znači, mama vaša nije dobra u stvari u dobrim odnosima ni sa jednim detetom. Pa jeste, Danijela. Dobra je dok joj se pomaže. I kad je našla treba. Ali sad se bila malo ironična. A da? Dok joj se pomaže, dobro izme. Dobro, sad sam sve ovo shvatila, koliko sam shvatila, to ću tek da vidim kad odem. Ali čemu onda sumnja i zašto vi onda sumnjate? I od kad vi sumnjate? Ja ne sumnjam da mi ovo tata, zato što bi za život dala za njega. Ali kad sam bila mala, dolazio je jedan čovjek od nas za kojeg mi ona uvek govorila da mi je to tata. Ja sam njega kao dete od 4-5 godina, njemu sam vikala tata dok sam pravog oca gledala. Pa ako mi je tata, to tata, tata, onda treba da ga nađem. Da li taj čovjek tvoj tata? Pa, ako mi je već kao malo i pričala da mi je tata, pa ja bih želala... Dobro, ti s toga sećaš kao danas da je ja bio. Znam, da. Gde je tata bio u to vreme kada tamo, si drugog čoveka? Tamo, tamo i uvek je viko. Danijela, ja sam ti tata, džabe, kad mama kad god se svađala s njim... Kako je pustio drugog čoveka u istom... Zato što on i mama kad god su se svađali, ona je uvek vikala. To nije tvoje dete, njoj je ovo tata. Ona je sama davala te povode. Ne razumeš me šta te pitam. Taj čovjek je u isto vrijeme u kući nikad sa tvojim ocem. Nikad mi nećete, izvinite, razumete, jer ima tu još dosta stvari. Moj tata je sa tim čovjekom bukvalno radio godinama u firmi. Da? I ona je meni uvek govorila da je to moj tata. I kad god je čovjek došao tamo, nosio mi čokolade, ja sam njemu trčala u zagrlja i vikala, tata, što
što je živa istina, to moj rođeni otac zna. Jel tebi govorilo za nekog drugog da ti je tata ili za istog čoveka ili za tatu? Pa meni nije ništa govorila, barem ja se ne sećam. Nego ako sam bila starija, sve sam, stalno sam slušala kako se dere na tatu, da ne za mene, nego za Sabrinu mi je najviše govorila i ja. Da, pa... Kum. Ali sad nedavno sam ja čula još jednu priču. To sam od kume čula, sam bila, kuma mi je, ne znam da ste vi to čuli. Znam, za tu priču odavno. I meni je kuma rekla, sad si već velika, možda ćeš da razumeš, zato što šta je bilo između mame i kuma. Moja kuma me puno čuvala i puno su odlazili tamo. Mm-hmm. I mama i kum i kuma ne pričaju. Dobro. I pitala sam zašto oni ne pričaju i kuma mi je rekla zato što se mama spandjala sa kumom, pre nego što je ostala trudna sama. Dok je bila trudna u kuruzima. Radila je u kuruzima kad se spandjala. Jo, ti kukuruzi, znate koliko to možda bude za kukulje, nemate pojma. Šta je bilo na salašu? Pa ona je na salašu bila, ona je rekla meni malo pre da je ona tamo radila. Pa je onda tamo spavala. Dobar. Ali od tog deca su rekli da su i vidjeli u krevetu da se hvataju. A... Ko se hvata? Pa mama i a to su, inače, faktički ova priča potekla od kine dece. To je sve od njih potekla. Aha. Priča od jednog. Dobro, kaže mama, mama da je potekla priča od komšija i tako. Da, ali to je od pa, njih. Bukvalno, jer oni su pola bili, sveta. Jer oni su bili tamo sa njima, razumete? Da, danas su mami skin odnos čudan. Čudan vam je taj odnos. Kad se sretnu ili na nekim porodičnim dešavanjima. Prošli put nisi bila ovde, prošli put oni. Šta bi ja prošli? I smo ovde bili. Donesivali su je mašinu. I mama... I mama se nagla na mašinu. I onda od pozadi kaže... Pa dobro, ka voli svakog od pozadi. Ali kad će... Znači, ka... Pa nastavite za voli od pozadi. Pa ti priđe s leđa. Pa i, ta, to. I s tobom je hteo, i sa mnom je hteo. S kim on u životu živio? Sa mnom nije I jeste, pričao je priču da je spavao s tobom kod kontinjera. Pričao je priču da je sa mnom spavao kod svoje komšinice. Pa ja ću ga ubit na licu mesta da ga vidim u kapi. Tako da je on po bre, tome. Znači, da. Je bio sa svima vama i sa mamom. Da. Natalija je u šoku. Zbunjena je pričama koje toliko loše govore o njihovoj majci. Ekipa se potrudila da sakupi briseve najviše do sada u jednoj priči, čak 9. Zbog količine briseva u Centru za genetiku potrudili su se da uzorke obrade u najkraćem roku i dođu do rezultata koji otkrivaju da li je Ivan otac 8 ćerki koje ima sa Ilonkom. Donela sam rezultate Ilonki i Ivanu i nadam se da su sve ćerke ovog puta na broj. Dobar dan! Ja lupam, kucam, udaram. Dobar dan. Jeste svi na broju? Ćao. Dobar dan. Jel vi pijete vašu kaficu? Da. Ja sam stigla na vreme i ja za kafu. Može. Ajde. Ljudi, koliko su česte situacije da možete ovako da se svi okupite? I koliko se to u stvari često događa kod vas? Dosta. Dosta. Okupljate se? Rođendani, većinu. I tako. Jel volite da dođe? Za ovake gluposti, ne, redko. Mislite da su ovo gluposti? Za mene jesu. Za vas jesu. A za vas? Druka i sramota. Pa kako ste se dogovorili sve ovo da radite? Ništa se to je ona glavna, ona... Ne znam šta je bilo, kad je došla kod mene, gledali mama. Smo emisiju, ona je rekla pošalji ćeri poruku, pa da vidimo. Ali nisam ja takav utisak, gospođa Ilonka, stekla prošli put. Ja sam stekla utisak da su one htele da provere, da li... Da ali prijavimo. Ona nije tako rekla. Vi ste rekli da vi znate, da ste kao žena sigurni. Nijesam. I vi ste mi tako rekli, isto da vi ništa ne sumnjete, nego da su to ćerke htele da provere. Ljude, istina, ja sam prva koja ovo nisam ni znala, zadnja sam saznala. Da. A da, vi ste rekli inače da vas samo za jednu ili za dve ćerke u stvari zanima. Zbog nje, da biste nju smirili kao, jer se nervira dete. Da. Šta imate da kažete ćerkama, ili imate nešto da im kažete? Pogotovo na ovu sad situaciju. Šta da im kažem? Ako su one smislili da mene naprave prostitutkom za ove godine,
Iako nisam, iako jesam, nekim bude na čast. A zašto si uvek žrtva? Zašto uvek sve skidaš sa sebe? I uvek sam ja žrtva. Kad su druga deca ovde, onda se prepucavate, bavate drugu decu kao i b***nu, i sad se prepucavate. Meni će samo doneti znaš šta nalazi, da će znati zašto me od mali nogu mrziš. To ti nije razlog da te mrzim, šta? Zato te mrzim što si mi ćerka. Ne znam, vidjet ćemo. Možda će još uraditi test da li si mi ti majka. Radi. Znači, samo to i znaš kako se osjećam. Posle 35 godina, znači, odvrtno. Odvrtno. Onda što nisi tražila? Odvrtno se osjećam. Odrekni se odmah preko mene i čao. Neću. Zašto da se odreknem? Da sam tela vedama. Ajde, nećemo se prepucavati. A što postoji takav odnos između vas dve naročito? A ne, podobno si se to. To je kad sam bolesna, onda je uvek pored mene, a... Ona je malo živčana sa mnom zajedno. Za čerku kažete malo živčana. Majka ne voli. Ko ne bi bio živčan? Ona ima osjećaj da majka ne voli. Da, ona stvara ima taj osjećaj. Pa ima mi osjećaj da oni mene nijedno ne vole. I to ste rekli isto? Da, i kazat ću oko tebe i pred Bogom. A uvek smo uz njim? Ma nikad nisu uz mene. Pa kako se vi sad osjećate? A zašto toliko lažeš? Koliko god da te ne volim, uvek sam bila uz tebe. Ali u lice ti kažem, ne volim te koliko volim tatu i nikad te toliko volet neću. Ma neka sad je ovo kraj. Sad kad ovo pročitate, ova vrata otvaraju svi i zatvaraju zauvek. Otac im bio ovde, ne bio. Oni pravo u ovu kuću više nemaju da uđu. Ni pre moje smrti, ni posle moje smrti, jer sva je kuća od ove četvrlo dece. Dobro, draga majko, znaš. To je veliki problem, zatvoriti vrata nije. Zvart, može, više može, me niko može neće. Može i mama da vam se predomisli, možda i ona sada ne, malo... Ne, rekla je sad svoje. Sad je rekla svoje i posle ovoga... Mislim što se mene tiče, posle ja sad ovoga kažem vama, u životu, dragi roditelji, neka mi se nobrati. Da ću znači, vam zatvoriti. Ja ću se odreći nje i to javno preko novina da ja mamu nemam. Znači sad, posle ovoga, sad za mene je mrtva. Znači, da nije iskreno, ona realno da mrtva. Tako da pričaš, ona treba i dalje da živi. Neka decu. Živi, čekaj, neka živi, nešto. Ali bez mene. Znači, evo vas, osmoro koliko vas ima, neka živi. Jednu ćerku manje ima. Znači, to neka bude jasno i glasno. Ne razmišljaš. Danijela, Ivana, ti samo ćutiš. Kraj. Ti nemaš ništa kažeš. Ne imam. Hm? Ne razmišljaš da nije dobro. Vi kao baka imate dva unučeta, koliko sam razumela, a možda i više, ali ja znam za dva koje su u hraniteljskim porodicama. Da. I... Troje. Mi sad nemamo, nismo pričali sa sinom, jedino muško dete koje vas dvoje imate. Oni ne treba da se priča. Dobro, ni on nije hteo, ni vi niste hteli. Da. Ali kakav je taj osjećaj kada imate unučiće u hraniteljskim porodicama? Jel imate nešto ćerkama da poručite na tu temu? Jednog dana će videti, oni šta znači. Dobro, prvo Danijela. A one su majke. Ali kad dođu moje godine. Ko će čita rezultate? Dragica, ćeš ti kao najstarije? Danijela čita. Neće, tata. Danijela neće. Čita Ivana. Ja neću. Onda ću ja da čitam, već kad Danijela, niko neće. Neko će da čita. Nikad ovaj veću kovert, odnosno puniju nisam imala, pošto vas je najviše do sada. Znači, pročitat ćeš mišljenje na glas. Na osnovu dobijeni rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čije je uzorak obeležen sa Ivan Kuktin jeste biološki otac osobama čiji su uzorci obeleženi sa Dragica Kuktin, Sabrina Kuktin, Danijela Kuktin, Kuktin, Ivana Kuktin, Stina Kuktin, Ica i Kuktin. Dragice? E, onda više ne razumem kod čega me mrzi. A što, kakva to veze ima sad, da li je Ivan otac ili nije Ivan otac? No, nije jer ste se sad posle ovoga uverili da vaša majka nije nikada bila kurva. I nikada vašeg oca nije prevarila i izrađala vas sa drugim čovekom. I sad onda šta treba da uradimo? Vidiš, ti si rekla da ti zatvorimo vrata. Ja zatvorim. A znaš šta bi ja sad uradila? Ja bi sad uzela sve te ljude i fino bi ih tužila. Koje ljude da tuže? Vas da tužem. Možeš i mene, slobodno.
Slobodno. A na koga mislila? Razmišljate o vašim decama i za vas. Slobodno. Ja vas mogu sve tužiti, ali vi razmišljate. Bolje neka ostane to sa decama, a vi nosite na savesti vašu majku. Ne. Mene zanima Ilonkin osjećaj sada kad smo pročitali ovaj papir. Zato što je strašno bilo i prvi put kad smo pričali da ste vi to htjele da proverite zapravo nju i njenu odnos. A ovo sad treba i ti sama znaš kome da pokažeš dvema osobama. Dobro, Ilonka, ko su te dve osobe? Neću da imenujem nikoga. Znači, gospođa Ilonka i gospodin Ivan imaju normalan brak, dobar brak za sve vreme. Vaš tata je rekao da mnogo voli vašu mamu. I treba da voli. Pa kako samo mi tako odmaknete glavu? Sa ostalim sestrama. Kao i do sad. Ja se ne držim više zajedno s nikim. Pa nije, ona gleda u ćerke i misli nešto, da. Jesi Ivana sad videla? Ne možeš tako više da se ponaša s nama. Ipak si nam sestra i ti. A kako? I ja sam vama sestra. Što sam, što sam mislila da vam nisam sestra. Ja. Šta sad ja kad je ovdje nisam u dogovoru, nisam ništa. Ma ne moraš ti da budeš u dogovoru, ali svi ste u ovome. Šta ćete da im kažete? I sad više neću. Šta vam je na jeziku? Ništa, samo da se drže i da se upamete da ima ovaj papir. Da poštuje jednu drugu. Da poštuje jednu drugu. Jel može ovaj papir da učini nešto, da vas spoji, da budete ponovo porodica kakva takva, bolja nego sad što jeste? Ne. Što, Danijela? Zato. Kažite vi, ajde. Šta da kažem? Pa vi ste majka, rodili ste svoju ovu decu. Šta da kažem? Može ovo da se skupi ponovo da bude porodica? Šta? Ja da klečem i da molim. Ovo nikad nije bila porodica. I mislite da to nikako ne može da sutra bude novi dan pa da se okrene novi list? Evo, ovo ste sad okrenuli novi list sa ovim rezultatom. To svakako ništa nije značilo. Mislim, kad nas to za 25 godina me nije zanimalo da li mi sestra, da li mi nije sestra. Jel biste, Ivane, vi mogli napišete knjigu jednu o svojih 8 ćerki i svojoj ženi Ilonki i o svemu ovome? I to ne jednu. I poput tomova. Ne pitajte. Možda kad odete u penziju? Bar jedno 20 knjiga. 20 knjiga? I to dobri, sa dobrim stranicama. Da. A meni na kraj pameti nije bilo da tražim DNK. Nego smo, ja bila kod Dragice, bila sam bolesna i ležali smo u krevetu. Ja sam mislila da je tu igra šala preko televizora. E i ja iskreno. I Dragica poše poruku. Znači vi ste se sad malo iznenadili. Da, i Dragica. Vi ste mislili ja dođem i onda se zabavljam ja. Jel' tako? Ja nisam verovala. Ne, znali da ćete izaći kao odakle i tamo. Dragica pošle poruku. I meni deca kad je javila mama doće DNK. Mogu da vam kažu mi... Nisi možda videla da DNK nije prvi put bio u Subotici. Toliko malo mozga imao za 50 koju godinu. A i ti za 35. I ja sad kad je Dragica meni javila... Da? Pa rekao ništa da sad neke dođe. I meni je bilo malo... neugodno. Dobro, znači niste verovali, vi ste sad iznenađeni da smo mi sad stvarno ali jednu ruku me raduje jer ja bi ovo svakako napravila sudskim putom. Dobro, mi smo vam ispunili ovu želju, sad se raskusurajte ko kome. Vi svi koji želite samo SMS poruku i mi odmah dolazimo kod vas. Ja vas pozdravljam sve, ali stvarno dolazimo. Ćao ljudi. Doviđenja. Počnite da verujete, kada pošaljete SMS mi dolazimo. DNK dokumentarno.